mi da uvedemo pa prvu novu učesnicu zadruge za večeras. Hajde. Ona će nam reći nešto više o sebi. Ja ću vam reći da je fitness instruktorka i da će vas sada ostaviti bez teksta. Slađana Lazić. To je taj stas, vidjet ćemo sada i kakvi su njeni stavovi, jer svema onome što se u zadruzi dešava. Dobroveče, Slađana, dobrodošla. Hvala. Soli. Bolje te našla. Dobroveče, Slađana. Dobroveče. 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 Svi u publici i naravno gledalcima kraj malih ekrana. Ja sam rekla, ostavit ćeš bez teksta